Kikice, repići, punđice, kovrđe, kosa podignuta i učršćena gelom i mnogo još drugih zanimljivih frizura prikazali su obrenovački mališani u petak popodne u bašti Sportsko-kulturnog centra Obrenovac u okviru manifestacije Obrenovačko kulturno leto. Dom kulture je osmislio program za decu, populacija je od 6 do 12 godina, mada nećemo nikako ograničavati klincima i mlađim od toga, kao i deci koja su sa svojim batama i sekama došli, u smislu starija deca, ali svakako program poput tog šiz friza i plesne večeri večeras nije za decu od 15 i više godina, mislim da im neće biti svakako interesantno. Onima koji su učestvovali u ovom događaju svakako je bilo zanimljivo. Frizure su pravile mame, frizeri, pa i sama deca. U principu klinci su došli sa frizurama, također očekujem na licu mesta da se naprave frizure, znači njihova mašta će doći onako do izražaja. Što se tiče nagrada, za sada je ovo pilot projekat koji će od septembra kada se krene u školu zaživjeti i na taj način da ćemo imati i zahvalnice, i diplome i nagradice, nadam se i nekim sponzorima, tako da će to sve biti osmišljeno daleko na većem nivou. Dešavanje za najmlađe biće i tokom čitavog ovog meseca. Do kraja avgusta, do 31. avgusta, kada nam je završna žurka i planirani maskembal, imamo još jednu igre bez granica koja će biti 18. Tako da pozivam sve drugare i njihove mama i tate naravno da nam se pridruži. Maskembal je planiran za petak 30. avgusta, praktično je dan zapravo dva pred školsku godinu, tako da očekujem tu najveću žurku i mislim da će biti malih nagrada za najbolje i najmaštovitije maske. Vremena je dakle dovoljno da se osmisli dobar kostim i da se učešćem na maskembalu i ovo dečije kulturno leto zaokruži na sjajan način.